I gde ste mi brošli novi video, danas ocenjam vaše inventorije. Ja sam izabrao dva inventorija za prvu epizodu. Ako želite da nastavimo ovaj serijal, udarite like, sub, komentar, 70 lajkova, 20 komentara i ide sledeća epizoda. I vraćao prvi inventori, Venom 95, pozdrav za brata, dugo me prati, tako da vidimo šta on zapravo ima. Prvo što možemo da vidimo, bajonet case hardened, znači neka brutala. Boga mi, ovo je 866 evra. Idemo dalje, braću, ovdje imamo neke low tier skinove, znači ništa spec. Evo ovdje možemo da izdvojimo bukvalno minimal wear, aka Night Wish, što je poprilično ok skin, plus zato što je dobar wear, tako da dobar skin. Ovdje imamo neke kutije od 0.7 do 0.33, poprilično dosta kutija. E, ovo je već ozbiljna priča. Vidim, baš me interesuje kako deluje u Venom varijanti Fuel Injector. Da vidimo kako Fuel Injector deluje, poprilično zadovoljavajuće, kako bi se reklo. Znači, neki detalji, što je ovo lijepo, ovo dole. Još ovo, ljudi, da li moguće da je ovo Venom? Imaš neke ove stikere, Electronic Perfecto. Ovo je stao da perfekto, perfekto, lepo ga je brat, lepo brate imaš, nije samo da brat ima keša, ima i ukusa, tako da big respect, poprilično mi se sviđa za sad. Dakle braćo, to je neki summary, kako bi se reklo, druge strane, perfektno, ne mogu da grešim dušu. Ovdje imamo neke stikere od 0.20 do 1, evo na primjer neki Krasov Holo stiker, legit. I možeš, znači, lepi su stikeri, možeš da nađe u sebi primjenu, jel te? Imamo neki Star Trek Minimal Wear, aka Elite Build. Imamo neke Scoute, Love Tiro, ovo ono, razumete brata. Još malo pa će noževi. Također imamo AWP Duality Field Tested, to je okej skin. Pre pošto mnogo više sad jebi ga. Ali dolazimo do te famozne strane gde je sve i svašta, boga mi. Lightning Strike, inače igrao sam sa Venomom. Tako da, jedno mi je dropao ovaj AWP, perfektan AWP, Factory New, 754 dolara laganih, također, i moramo i Oxide Blaze, ovaj Oxide Blaze, da inspektujemo, znači, bukvalno čovjek ima Fuel Injector, ima Blaze, brat, ima ovaj Golden Coil Stiletto, oh my god, tu su ove rukavice, ima i Huntsman, a bre, brate, ti će da me saraniš, ovo nije dobro, ajdemo prvo Stiletto da vidimo da inspektujemo. Sad ćemo samo u kanteru da, jaoj, nisam promijenio scenu. I braću, ova strana ništa posebno, Elite Build, neki minimal wear, 7 evra, lagana priča, Scout 003, stikeri koji sebi mogu da nađu primjenu, tako da skroz legit pričica, da ne dužio mnogo, ima zanimljivija strana. Ovdje imamo AWP Duality također, opa, neki stikeri, Yuri Gold Paris 2023, razumete brata. Tako da skroz ok, AWP Duality Field Tested, jebi ga, pala mu je cena, ali vidiš ti ima ovdje stikere sve od 7 evra, drop, Serato. Brat voli Furiju izgleda, to je bivšu Furiju. Idemo dalje, ovo je ta strana koju sam dugo tražio. Ako me razumete, like i team strike, imao sam čast i zadovoljstvo da mi jednom brat dropa. Tako da brat je napravio 5-6 kila lightning strike. Perfekcije, šta se kaže. Također imamo conspiracy, znači factory new, oh no, nekih laganih, razumete brata. Ide blaze lagani, koliko? 800 evra, ima se, može se. Mnogo mi se sviđa zato što je jednostavno bajstad. Imate Bullet Queen, Glock, Blaze Deagle, Golden Coil, Lagana M-kica, Stiletto i Huntsman Knight. Dobro, mislim se više slaže Stiletto nego Huntsman, ali brate, ko bi se bunio, priznaćete. Ajde inspektaću Stiletto, Lightning Strike i Blaze. I braćo, evo ga, Stiletto Knife, Tiger Tut, ako me razumete, znači perfekcija, boga mi, idete, čak idemo neko svetlo zduvatimo, dobro, ja sam malo vrljav. Malo pre, to je to, lepo, realno da imam ovakav nož ne bi se bunio, perfektno, Tiger Tooth varijanta u CS dvojici je toliko buffovana, toliko je dobra, mislim buffovana, toliko je prelepa, jebi ga, tako da mislim da je čast i zadovoljstvo imati ovaj nož. Sljedeće imamo Blaze, naravno legendarni Deagle, bez koga ne možemo da kažemo da je legendarni inventor, kako lijepo pala, vidi su što svetli, mila majko. Lepo, boga mi, NATO svinčere, poštujem, simple, poštujem, simple, poštujem, lagani reši od vrata, tako da šta da kažem, perfekcija, 9.99 od 10, razumete, ne mogu kažem da je 10 jer perfekcija je 10, razumete, ali respect,
Opa, nisam video neke rukavice, braćo. Like and Strike nismo pogledali, ali daj da vidimo mi baš ove rukavice, braćo. Ove rukavice su mi delale interesantno, što bi se reklo. Kroz legit, vidite, ima tu neku priču, da se kaže. Nisam ih video, video sam one žute, tako da, fino, fino. Sljedeće što imamo, možda malo smaram sa ovom stranom, ali jednostavno, Lightning Strike sam morao da vam pokažem. Znači, vidite ti vi neke te munje, ono, da ima da uvatimo. Evo, na zadnjoj strani malo ima. Inače, in-game je još bolje, to ćemo u nekom drugom možda video na serverima da otvaramo i gledamo zapravo skinove, ali ovako je mnogo brže i možda je čak i bolje. Vi pišite u komentarima da li želite da hodam po mapama i da otvaram skinove ili ovako, tako da čisto brat da kaže, perfektan skin, Lightning Strike, moj pored speeda, možda najbolji AWP. Dobro, može i meduza, ali to je realno mnogo para, neću se kurčim jer nemam jebiga. Braćo, morat ću da vas smaram sa ovom stranom, ja lagano nisam vidio ovu lepotu, pazite ovo, Star Trek, Butterfly, Doppler, Face, Trojka. 500 evra plus kad spojiš s ovim, brate, mili, Phil Tested, Vulkanom. Ovo nije dobro, moramo da inspektujemo i ovaj skin. Ljudi, ja ne znam šta da kažem, koju reč da pošaljem, a da bude pametna, jednostavno, vidite vi ovu lepotu. Brat ima 53 kilova, ako me ne vara, brat, i glava i oči, nemoj da kažete na kurac mi skoči, jer ću da se debelo naljutim na vas, razumete? Znači, tu jednostavno, vidi, piše dole 53 kills, ja izokrećem se, nije bitno, no, Butterfly, moj omljeni nož, Doppler, nema šta, moj my dream knife, ako me razumete, tako da ako neko ima može da mi pošalje venome, congratulations, svaka čast, brate, idemo da pogledamo i ostale strane, šta li će da bude boga, pitaj. Znači, braću, mnogo sam se hajpovao, znači kao gde je moj inventory, ako me razumete, tako da ako i vi želite budete u videu, odmah pišite dole Steam friend kod, imate moj Discord, pošaljite svoj Steam friend kod, ja pogledam ovo, ono, svi koji su tražili, pogledat ćemo, ali ovaj inventory jednostavno u 5 klipa može se staviti, idemo dalje. Ovo ono, Bloodsport, OG, brati OG, čim on, razumete, uzme AK Vulkani i AK Bloodsport, zna, brat, znanje, razumete, to jednostavno mora iskustvom da se stavi. SSG hand break, ovaj sam imao SG, samo nisam imao minimal wear, jebi ga, sirotinja, ali dobar, ovdje imamo neke stikere, sasvim okej, ja ću neki dobar skin sigurno da promašim. Vi pišite u komentarima ako niste vidio, za malo pre Doppler, braćo, ovdje opet imamo 8 evra lagani, razumete šta piše ovdje, za igu, znači holo stikeri, da vidimo neki da ne promašimo, uf, ovaj mi se sviđa, art, nije loš, braćo, realno. Opet imamo tu neke modele T-side, imamo isto neke stikere, 14 evra, evo ga, krat gold, gold stiker, verno me napiši, brate, u komentaru, jel otvaraš možda kutije da si dobio ove stikere ili samo buy, brate, cash, ovo ono, razumeš, brata, haha, brate, ima the boss stiker, ovo je jako dobar stiker, braću, inače, okej, stikeri, čekaj, ovdje sam nešto zapazio, simple! Krakov 2017, ovo je isto OG priča, poštujem, Virtus Pro, opet neki modeli, brat, ima cijelu žandarmeriju. Da vidimo, ovdje su neki Glockovi, neki Tech 9-ovi, AWP-ovi, Low Tier, brat, u suštini je pravi kolekcionar skinova. Znači, tek smo na 19. strani, ovdje su u suštini sve slabije skinovi, evo ja ću brzo da prođem. Tako da čisto da vidite, da, ništa nema, nešto wow, ali u suštini evo neke medaljice, brate, istinski OG, ten day birthday coin, ovo ono, razumete, ima sve i svašta. Tako da ljudi, plan je bio da reagujem na dva inventorija, ali 36 strana, tako da ne bude predugačak video, jednostavno sam odlučio, razumete, braćo, da. Samo reagujem na Venov inventory, brutalan inventory, znači bukvalno 9.99, zato što ne bude u pozonu sad ja kao 10, razumete? 10 je perfekcija koju niko nikad neće da dostigne, moramo to da shvatimo. Napišite u komentarima vaš Steam friend kod ako želite da reagujem, ako ne, napišite šta bi o Venovom, razumete, brata, inventoryu, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!